Jesi ti moguće, alo? Hoćeš da jurim za to, alo? Jel čuješ? Martina? Ti to želiš da juriš za to, a? Jel čuješ? Ja ne želim da ti juriš sa mnom. Ja sad da razgovaram, no. Ne želim. Ajde sad imam da razgovaram. Nemoš ništa da mi kažeš, pa nemoš ništa da me, pa nemoš. Nemoj da se ne kažeš. Ja te lepo molim, nemoj da budeš obrazna prema meni posle svega. Nemoj. Šta ti je? Nemoj. Moraš da budeš toliko bezobrazna prema meni nemoj posle svega. Nemoj da me preseš! Ja te pitam, jesi toliko bezobrazna prema meni posle svega? Nemoj da radiš! Jesi toliko bezobrazna prema meni posle svega, pitam te samo. Jeli? Jesi toliko bezobrazna prema meni posle svega, ja te pitam. Šta kažeš, šta imaš? Ja te pitam, ima. Posle svega, da li si toliko bezobrazna prema meni? Jesi ti svesna? Jesi ti svesna nekih stvari? Jel možeš da budeš tako prema meni? Ja te pitam samo. Gledam tu oči i pitam te. Jel možeš da radiš to, da trčiš, da ja trčim za tobom? Posle svega što si ti, posle svega što si ti radila. Sačekaj, posle svega što si ti radila meni. Zašto onda? Zašto si onda prepola? Sada došao kod mene i rekao si, slušaj sad ovako, ostavljam te ovo ono. Što si me oterala u kazinu? Da. Se ukrenula, otrla mi kurac, da? Da. Ja stavim pored tebe, ti kao, ajde, kao pepalika. Ne, pustila sam ti da kažeš šta imaš, ti pričaš neku priču koja već ispričana. Ne, sklonila se dva puta od mene, ja ti jurio po kazinu, šta lupaš, bre? Pričaš mi neku priču koja već ispričana, koja me ne interesuje. Ne. Šta sam ti pričao? Pa, treba opet da ti ponavljam šta si rekao. U kazinu? Daj, Martina, daj mi upaljač. Ja ti napravim da se napravim svađe i pune me glavu, i ovako mi je loše, vrate, još treba ovdje da se trecem, molim te, znači izađi. Ovdje sam došli tebi sve odvojeno. Ona vrišti, brate, mili, ja pričam najnormalnije cijelo večer, ti shvateš? Ja najnormalnijim tonom pričam, ona devojka vrišti, ona odlepila, ja ne znam, to se toliko napile, šta je stalo? Aj se ja stanem ovdje, napravim priču. Evo da mi ideš ovdje. Ima! Nemoj to da radiš, posljednji put te molim. Je čuješ? Rekao si šta si imao? Nisam rekao, gledaj. Pa ostavio si me. Gledaj, da... alo! Šta radi? Stavite na seks!